Eto, jaš. Pusti se! Mama! E, pa, ta svema ljudi, da bi našli novi live stream. I da bila molim gus. Pusti, meni. Mama, de daj mi da jedem? Pa eto ti spred tebe. Ajde, bremi. Da dođe tebe. Ne tako, ovako. Ajde. Kako? Tako. Ajde. Ne je to tako. Ne. Ajde, ne. Ajde. Ovo ti ide ovako. Ne. Ja umeš. Pa kako? Tako, i sad stisneš ovo. Da ti sečem ja, priča tvoja mati, mogu ja da sečem. Ne stisneš. Ne da to stisneš. Ne stisneš. Ne stisneš. Ne stisneš. Ne stisneš. Pa mora da stisneš. Sad će da otpušta. Pa pojedeva. Koliko stajeva? A predaš se za to. Hoće da kine. I ded Branko hoće. Ded Branko. Kako da vidim? Ne znam ja. I koliko sad? Ali ne možete uzeti. Tu ne možete. Pa samo oko Branko. Ali ja moram da jedem. Eto naš. Ovo sam ja. Čekaj ja. A za meni. Radim baba za meni. Jebe ga. Gdje koliko ima? Gdje kako krenu da vidim? U malo neke pričeš. Da vidim. Uju. Kako to radi? Pa nemojte. Ne skidaj. U svaka ti. Uju. Ja sam live. Skine. Ha? Skine. Ovako. E tako, dobro. Jesi ugasio? Jesi ugasio? E sad su ugasio. Ide ovako, H, I, I, M, B, F. A to se jedu, baba. Ljudi, ja ću vas... Ti. Ne, pa treba da... Pa da to ne zovim. Aha, maša.
La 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 la. Bas, no. To što ne nosiš kući, to mora da ostane. Ne treba na nogu. Nemam. Pritisak na nogu. Izvinite. Neću da smirišem pašu. Šta bi stavio na nogu? To će mi liće. Siniša mora ona pod kafarom. Siniša, jedna prijateljica. Uopšte ne radi, pogledaj, umrla je.
brata šira. Neko zato. I ušao se ljudi. Ja u kuću, ona ne može izaći, ostajem vrata i ona sebi. Ej! Ona laminat. Nadumala se. Pa teška valjda, lup. Krk, izađe se. A sad ti? Eko saka se vrata, budem dovesti. Ito, to ti to vrata, kad te kutu dara. Zašla se psa. Tell me. Koliko? 189 plus minus 3 dne. E pa ti. Mora da stane aparat, ne može to. Stane. Isti.